bajka o pozorištu, a nije. Pirotska pozorišna publika je upravo sa tom mišlju izašla sa premijere nove predstave Pirotskog pozorišta. Bajka o pozorištu je komad rađen po tekstu Vladimira Đurđevića, a u režiji Miloša Jagodića. Glavne teme kojima se komad bavi je položaj kulturi i pozorišta i kako kulturu i umetnost doživljava naša politička elita. Jagodić je zahvalio Pirotskom ansamblu na saradnji koja traje više od 20 godina, pohvalivši nameru ove ustanove kulture da kroz različite žanrove i izborom različitih alata pokušava da intrigira javnost. Ovo je sad na nekakav komediografski način pokušaj, ali komediografski sa, čini mi se, dobrom satiričnom oštricom, onako, ajde sad da ne budem pretenciozan, ali ovaj relativno mladi pisac Vladimir Đurđević je, čini mi se, onako na dobrom tragu srpske komediografske satire, ono, od Domanovića pa preko Sterije, Nušića do Duška Kovačevića i ovih najsavremenijih, tako da drago mi je da se nastavlja ta tradicija dobre srpske satire, aktuelne i intrigantne u svakom smislu. Slika sadašnjosti koja ikada bi se vratila koju godinu unazad bila bi identična. Iako je komedija kao žanar u prvom planu, predstava je slojevita, puna satiričnih elemenata, rekao je posle premijere reditelj Jagodić. Sviđa mi se što se zove bajka o pozorištu, jer pomislite kad bi se stvarno ostvarile sve ove laži predizborne, izborne, postizborne i kakve god koje se ovde izgovore, svi ovi dilovi, svi ovi vratolomi i vratolomije koje rade i ljudi iz politike i ljudi iz pozorišta. Mi ovde nismo štedeli ni nas koji se bavimo pozorištem, dakle jedna opšta prostitucija duhovna. Pomislite kad bi se sve to ostvarilo, pa to stvarno onda bajke više ne bi postojale. U predstavi igraju Aleksandar Radulović, Milanakov, Danica Mitić, Aleksandar Aleksić, Danijela Ivanović, Aleksandra Stojanović i Zoran Živković. Ako volimo da je naša publika naravno i nasmejana, a i rasplakana kad treba, ali volimo da to ima neku poruku koja je mnogo dublja. Evo, verujte mi, večeras ste čuli podatak da u ovom pozorištu u kome mi živimo i radimo, mislim u samom tekstu, nema grejanja. Da li mi verujete da možda to izgleda smešno publici? Mi smo pravili pauzu u radu na ovoj predstavi jer nije bilo grejanja. Mi smo u januaru mesecu ovde radili bez grejanja, u jaknama, smrznuti, onda kada smo se svi isprehlađivali, onda smo shvatili da moramo da stanemo i da sačekamo neko lepše vreme, jer očigledno grejanje se popraviti neće. Tako da je ovo naša realnost, onaj deo vezan za pozorište je takođe naša realnost, realnost Narodnog pozorišta Pirot, mi se nadamo da će to nekuda krene, da će da se pomeri sa mrtve tačke, a ono što ste gledali na sceni je pomalo i vaša realnost. To sad da smo poslali neku poruku, mislim da je Miloš Jagodić pričao o tome da nama nije bio cilj da napravimo komediju koja će samo da bude, znači, maltene smešna sama po sebi, nego da jednostavno ima neku poruku, ima neku malu porukicu koja će jednostavno ljudi da navede na razmišljanje i drago mi je što smo uspeli u tome. Bajka o pozorištu po tekstu Vladimira Đurđevića igra se na scenama srpskih pozorišta od 2014. godine.